Dugo sam razmišljao o tome i odlučio sam da vas pitam šta mislite o tome da se ja kandidujem za gradonačelnika Beograda. Ja mislim da bi to bilo sjajno. Šta vi mislite? Maja. Pa nisam čula za taj predlog, stvarno. Nisam nikad čuo za njega. Pa nisam čula ni za to, moram da priznam. Šta taj ovde traži? Nisam stvarno čuo, ne mogu da kažem. Đorđe Lovren, ne znam ko je taj. Iz koje stranke on? Ko je taj? Za tog čovjeka niko u Beogradu nije čuo. Ko je to? Po novinama se svašta pojavljuje. Ali bukvalno, znači, ko je sad gradonačelnik Beograda, ja nemam pojma. Ne znam, ali ako će to da doprinese, što da ne? George Clooney. Nikad nisam čula, ali što da ne? Ako je dobar frajer, što da ne? Stvarno? Đorđe Lovren, ko je to? Ne znam za Lovrena, ali znam da je Čučković bio i u Skupštini grada Beograda i sad je trenutno predsjednik Obrenovca. Može i on je, to možda bude lepa Brena što se mene tiče, daje. Pa ako je seksi može. Wow! Samo da je lep. To, Đorđe Lovren za predsjednika.